Večeras slušajte. Radio Teatar. Aleksandar Tišma. Posjeta. Jesi li tu? Jelena! Pa zar me ne čuješ? Vikao sam i tebe i Linu po celom stanu. Čula sam te. Pa, zašto onda za Boga ne odgovaraš? Već sam bio pomislio da si zakasnila iz kancelarije. Upravo sam stigla ovoga časa. Ušla sam u svoju sobu da se skinem i napravi malo reda. O, tebi nije dobro. Imala si neprilika u kancelariji. Sasvim je dobro. Nisam imala nikakvih neprilika. Prosto, malo sam umorna. A ja ti uvek govorim da previše radiš. Radiš kao da bi ceo svet propao ako bi ti svoj posao uzimala malo manje ozbiljno. Ti se suviše žrtvuješ za to malo plate, zar ne? Gde je Lina? Nisi je videla? Nisam je videla. Ali budući da je danas subota, tvoja žena sad verovatno sedi kod frizera. Da, stvarno. Ona mi jutros spomenula da, uostalom, vest koju donosim tiče se uglavnom nas dvoje. Mene i moje sestrice. Imam jednu veliku, jednu ogromnu novost. Našao sam se sa jednim prijateljem. Sa prijateljem i mojim i tvojim, koga davno nismo videli. Da li te zanima ko je taj prijatelj? Ne naročito. Odvikla sam se od prijatelja i ne osjećam potrebu za njima. Što tako govoriš? Ti samo misliš kako bi pobegla od ljudi. Nekad nisi bila takva. Da, to je bilo nekad. Od tada su se prilike izmenile. Znam. Mi više nismo bogati posjednici, nego skromni građani. Da, recimo, siromašni građani. Ali ja mislim da to još nije razlog da u tim skromnim ili siromašnim okvirima, kako hoćeš, ne nađemo svoja zadovoljstva. Iako jednom u godini dana pozovem jednog našeg starog prijatelja da se sa njim vidimo i da popričamo o starim vremenima, onda bi mogla da imaš toliko viđavnosti da mi to zadovoljstvo odmah ne pokvariš. Ti si ga već pozvao? Da, ja sam ga pozvao. Ovamo? Pa, naravno, ovamo. To nije trebalo da činiš. Ma ti ne znaš o kome je reč. Ili možda znaš? Reci, ti znaš? Mislim da znam. Ako se sasvim ne varam, ti si ovamo pozvao Stojana Brankova. Gle, ti si znala da on dolazi u Ilinovac? Da. Neko ti je rekao? Ko? Čitala sam u novinama. U novinama? Šta? Da će profesor dr. Stojan Brankov, upravnik Gerontološkog instituta u Beogradu, danas držati predavanje pred Ilinovačkim srpskim lekarskim društvom. I ti si to pročitala, a meni nisi ništa rekla. Lepo, Boga mi. Zbog tebe, zbog tvoje indolentnosti, da se izrazim najblaže, ja sam pred tim čovekom ispao prava budala. Jedan zaostali provincler koji pojma nema ni o novostima pred svojim nosom. Ja tamo sedim u kafani u samom izlogu kao neka lutka, ali ne gledam kakav se to auto zaustavio i kakvi to ljudi ulaze. Morao je on, Stojan, da me prepozna i da mi priđe. Zagrlio me, ostavio je sve one doktore, seo za moj sto, raspitivao se i šta radimo i kako živimo. Ne bi me ni napustio da već nije obećao da će obići bolnicu. I odmah je pristao da nas poseti. O, da, to verujem. Da napasa oči na našoj bedi. Šta je tebi? Kakvo napasanje očiju? Kakva beda? Za Boga, zar je sada vreme da o tome razgovaramo? Pa zaista nije. Ali ti si me izazvao. Ulećeš u moju sobu i saopštavaš mi da kaniš da dovedeš toga čoveka ovde u naš stan. Licem u lice sa ovom našom situacijom. Meni je mrsko da na to i pomislim. Ja to nisam ni slutio. Stojan je nekada bio kod nas kao ukućan, zar ne?
I tebi je on bio vrlo blizak. Molim te, to je bilo nekad. Ali Stojan se toga rado seća. On sav kipti od uspomena na naša zajednička letovanja. Na Belište. Ovo međutim nije Belište, ni ti kakav letnikovac. Ni imanje, ni vila. Ali Stojan i ne očekuje da ovdje nađe Belište. On je pametan i prosvećen čovjek. On zna da toga danas više nema. Mi smo ostalom o tom i razgovarali. Stojan je u našem stanju sasvim tačno obavešten. I on se osjeća sa nama, to sam video. Ostao nam je pravi, veran prijatelj. A prijatelj za koga nismo postojali od kako smo prestali da budemo bogati. Ti vrlo dobro znaš da nije tako. Nas je razdvojio rat. Stojan je ostao u Srbiji, a mi ovdje. A odmah posle rata on je dobio tu francusku stipendiju. Posle, kaže, godinama radio u jednom institutu kraj Pariza. Nema ni 2 mjeseca kako se vratio u Beograd. Molim te, mene ne interesuje njegova karijera. On je otišao gore, mi smo pali dole. Mi nemamo više ničeg zajedničkog. Zajedničko je naše prijateljstvo. Naša mladost. Već i zato treba da ga ugostimo. Stojan je jedan od retkih koji nas još znaju iz onog vremena. Nama ne treba njegovo sećanje ni sažaljenje. Ne radi se za Boga o sažaljenju. Kako da ti to ne razumeš? To su tako obične stvari. Vidiš, pruža nam se prilika da obnovimo prijateljstvo sa jednim čovjekom koji je sada postao ugledan i čiji ugled može da učini nešto za nas ovdje. Mi smo se inače nekako sasvim izgubili u Ilinovcu. Ne osjećamo se više. I bolje da se ne osjećamo. Ovakvi, kakvi smo, bolje da se ne osjećamo. Ja se sa tim tvojim shvatanjem ne slažem. I moram ti reći da je to shvatanje prilično perverzno za jednu mladu ženu od 28-9 godina. Ja lično osjećam se vrlo dobro. A i Lina isto tako. A to verujem. Šta želiš time da kažeš? Kažem da verujem da se tvoja žena osjeća vrlo dobro. Bar još jedno vreme dok ti budeš imao šta da rasprodaješ. Nemamo nikakvog razloga da se bilo ona, bilo ja odreknemo jednog malog, nevinog zadovoljstva kada nam se ono već pruža. Dobro, a vi se onda nemojte odreći tog nevinog zadovoljstva. Ali mene, molim vas, izostavite iz igre. To je nemoguće. To je za mene jedino moguće. Jelena, što ti pada na pamet? Pa ja sam Stojanu rekao da mi živimo zajedno. On se raspitivao o tebi mnogo više nego o meni, na časnu reč. I šta bi pomislio kada bi se ti izdvojila? Kako bih mu ja to objasnio? Trebalo je da se jednostavno izgubim za ovaj jedan dan. Jelena! Ma ćuti, molim te! Ti ništa ne shvataš. Sve govoriš naopako. To je možda zato što si ti bolji od mene. Ti hoćeš da dobiješ svoja mala zadovoljstva, svoje male obmane i spreman si da za njih platiš svaku cenu. Vidjet ćeš da će sve ispasti mnogo bolje nego što si mislila. Vidjet ćeš da grešiš što se toliko tuđiš od Stojana. Možda će te baš ovaj ponovni susret istrgnuti. Za koji sat si ga pozvao? Nisam ga pozvao ni za koji određeni sat. Dogovorili smo se da iz bolnice dođe pravo ovamo. Pa to znači da bi mogao stići svakoga časa. Pa, mogao bi. Mi smo se rastali oko 1. Koliko je sada sati? Sada je 8:02. Misliš i da će Stojan ručati u gradu ili će smatrati da je pozvan kod nas na ručak? Pa ne znam. A verovatno bi mogao. Svakako bi mogao ručati sa nama. To je sjajna ideja. Mogla bi ti nešto malo da dodaš? Ja nemam šta da dodam. Pa zar se ne sjećaš, danas je subota. Lina je kod frizera, vi oboje treba da jedete u gradu. Ja danas nisam donosila ručak. Ja zaboravio sam. A jutros mi je Lina stvarno rekla da ručam u restoranu. S tom namerom sam i pošao u grad. Čekaj, možda bismo još stigli da dobijemo ručak u restoranu. Porcije su sigurno u kuhinji. Ti si sjajna. Kad već čovjek pomisli da je sve propalo, ti uvijek nađeš izlaz. Nemoj se odviše radovati. Po ručak ćeš morati da ideš ti. Ja? Kako? Otkud bi ja mogao? Moraš. Kažeš i sam da on može da bane svakoga časa. A soba još ni u redu, ni vaša sigurno. Lina je jutros otišla ranije. Dobro. Onda ja idem. Izaći ću na sporedan izlaz da me kogod ne primeti. Htio sam još samo da te pitam celo ovo vreme, to jest ako možda znaš. Šta je to, Stojan, zapravo? Kakav je to institut? Za gerontologiju. Ne brini se što ne razumeš, to je jedna sasvim nova grana medicine. Znači, otprilike lečenje starosti. Lečenje starosti, a? Zanimljivo. A ako Stojan slučajno stigne pre mene, reci, molim te, da sam otišao nekim poslom.
Jelena, kako se davno nismo vidjeli. Znate li koliko dugo? Ja sam danas u autu tačno proračunao. Punih 12 godina. Jesam li vas možda uplašio? Niste me uplašili. Ariško je malo pre bio ovdje i rekao da ćete doći. A tako? Znači, nisam uspeo čak ni da vas iznenadim. Pa kako vam izgledam posle svega ovog vremena? Pravi gospodin srednjih godina, jeli? A vi? Vi se baš ništa niste izmenili. Ariško je poručio da će odmah doći. Vi dotle izvolite sesti. Ja imam još malo posla. Dobro, hvala. Čujem od Ariška da ste Belište izgubili. To je bilo jedinstveno mesto. Sa onim parkom, jezerom, sa onom tišinom ravnih polja unaokolo. Nešto slično pitomo i prijatno mislim da nigde nisam video. Kako li sad tamo izgleda? Ne znam. Ne odlazim tamo. Ali zašto ste prema meni ovako hladni? Čak bih rekao neprijateljski. Ja sam se ovoj posjeti toliko radovao. Ona za mene znači povratak mladosti. Našoj zajedničkoj mladosti, Jelena. Onim danima kada je život bio pun neograničenih obećanja. Znam da mi više nismo sasvim mladi kao što smo nekad bili. Znam da smo u međuvremenu mnogo toga preživjeli, i vi i ja, svako za sebe, što nas razdvaja, što bi tek trebalo možda premostiti. Ali sam mislio da nas ona zajednička uspomena ipak vezuje. Da smo ostali barem prijatelji. Za to nema nikakve prepreke. Oprostite, ja sam još malo zauzeta. Ariško će odmah doći. Vi vrlo dobro znate da meni sad nije stalo do toga da li će Ariško doći. Ariško bi se veoma iznenadio kada bi to čuo. On se veoma ponosi vašim studentskim prijateljstvom. Ni ja se tog prijateljstva ne odričem, ako ste tako mislili. Ono je za mene značilo ogromno mnogo. Više nego što mislite vi ili Ariško. Ariško je mene uveo na Belište i ja to neću nikad zaboraviti. Možete biti uvereni da bih ja svakako došao jednoga dana da potražim Ariška i da mu to kažem, ali ja ne bih došao ovakav. Ja ne bih celim putem brojao minute, ne bih strepeo da li ste stvarno sad u Ilinovcu, kao što sam bio čuo. Ne bih svoje kolege poveo pravo u kafanu, nadajući se da ću se tamo najpre obavestiti, a da ću možda u to vrijeme tamo zateći Ariška, da me k vama pozove. Vaš trud je doneo željeni rezultat. Ne sasvim. Ariška sam našao, ali vas nisam. Vi niste ona Jelena koju sam očekivao da ću naći. Ona koju sam nekad na Belištu voleo. Ona koja je mene volela. Jer ja sam osjećao da me ona voli. Osjećao sam to tačno po vama, iz vas. To je bilo vrlo davno. Zar se od tada baš sve izmenilo? Sve. To je nemoguće. Ja shvatam, mi više nismo mladi, onaj prvobitni žar se u nama ugasio, ali ipak nemoguće je da iz vas, da je iz nas nestalo svega, sveg onog osjećanja, sve one nežnosti. Vi, Jelena, vi niste žena koja lako zaboravlja. Šta vam daje razloga da tako mislite? Sve, vaša narav, vaš ponos, vaša usamljenost, vaš izbor da se ni za kog ne udate. Jednom rečju, stara devojka koja ne može da zaboravi. Ona je dužna da sačuva u sebi svoju prvu, a po svoj prilici jedinu ljubav. Ona je dužna da čeka neće li ta njena prva ljubav ipak jednom ponovo iskrsnuti i ukazati joj milost da je podsjeti na njene lepe dane. Ja to nisam rekao. Ali vi cijelo vreme to govorite. Vi ste zaprepašćeni, razočarani što ja nisam pala pred vama na kolena. Što vas ne preklinjem da mi ponovo poklonite svoju naklonost. Meni, Jeleni Gavanski, bivšoj bogatoj gospođici koja je u međuvremenu postala malovaroška stara devojka i živi od mesečne plate nižeg manipulanta. Vi, profesor, lekar, koji je stigao pravo iz Pariza da udeli zrna svoje učenosti običnim smrtnicima. To što govorite je čudo. Ali je tačno. Otud ta vaša uvređenost. To vaše razočarenje. Ja sam razočaran i uvređen što sam izgubio vašu naklonost. Ja sam mislio da ću tu naklonost obnoviti. Ja sam čak pomišljao na jednu sasvim novu platformu na kojoj bismo se mogli zbližiti.
A mjesto toga naišli ste na gorku, zajedljivu, zlu Jelenu Gavanski. Vi niste zli. Ja shvatam. Ja sam možda nastupio drugčije nego što je trebalo. Bio sam možda glup. Vi niste kao drugi. Trebalo je da to imam na umu. Trebalo je da predvidim promjene koje je donelo tako dugo vrijeme. Ja sam spreman da se objasnim. Verujte da nema šta da se objasni. Bar ne meni. A drugi su nestrpljivi da vas vide. Da vam odaju svoje priznanje. Izvinite. Pa vi ste ovdje. Ne treba da se predstavljate. Svakako, doktor Stojan Brankov. Tako je. Drago mi je. A ja sam Ariškova žena, Lina. Srela sam se malo čas sa Ariškom na ulici i on mi je rekao da vas očekuje. Ne mogu vam reći koliko mi je milo što ste došli. I meni je vrlo milo što smo se upoznali. Šteta samo što je dotle prošlo ovoliko godina. Imati ovako uglednog prijatelja iz mladosti, a ne obnoviti sa njim prijateljstvo, to je najblaže rečeno propust. Da sam ja to prijateljstvo već ranije delila, sigurno biste već davno bili naš česti i prisni gost. Pa vi ničim niste posluženi, pa niste čak ni seli, pa to sasvim liči na Jelenu. Ja sam upravo stigao. Vrlo dobro, stigao si. Da, zdravo Ariško. Dobro nam došao. Lina, da? Molim te na jedan trenutak. Izvolite samo sesti, ja ću odmah doći. Baš fino što ponovo možemo porazgovarati. Molim te oprosti što smo se toliko ustumarali, pa te ostavljamo samog više nego što se pristoji. Nije potrebno da se izvinjavaš, danas je svuda manje više tako. Jeli? I ja to uvek kažem. Treba zaboraviti što je nekad bilo i nalaziti zadovoljstvo onome što jeste. Dobro zdravlje, prijatan dom, lepa ženica i ponekad koja dobra kapljica. Šta, ti još nisi poslužen? Jelena. Znaš, sad kad smo sami, moram da te upozorim, upravo da te zamolim, ne gledaj suviše strogo na to njeno neljubazno ponašanje. Ovdje ste mene malo iznenadila neka oporost kod nje koje ranije nije bilo. Je li da je nemoguće? Možeš dakle zamisliti kako je meni, a i sirotoj Lini koji moramo sa njom da živimo pod istim krovom. Znaš da to ponekad pritisne kao mora? Ona izgleda previše uzima k srcu tu promjenu u vašem položaju. Tačno. Vidiš kako inteligentan čovjek odmah dođe do pravog zaključka. A pitam te ja, zar to ima ikakvog smisla? Zar nije mnogo pametnije pomiriti se sa datim stanjem? Shvatiti da je ono neminovno? Ona sad jednostavno nikog ne trpi oko sebe. Da bilo je tu doskora mladi, sasvim zgodnih ljudi koji su se za nju bili čak i zagrejali, jer Jelena pored svega nije ružna, zar ne? Ona ponekad deluje sasvim šik i sveže. Ali misliš da je htjela i da čuje? Kao kakva princeza, pritom ne zna za sebe pametnije rješenje nego da radi za bednu platicu tu u gradskom muzeju. A onda još i poslijepodne daje časove iz jezika nekoj nevaspitanoj dečurliji. Ona možda na taj način pokušava da se otrgne teškoćama? Da, sigurno, ali zar je to pravi način za jednu mladu ženu? Naravno, dok robuje u kancelariji, dok kao prava stara frajla daje časove prvoškolcima, to je nemoguće. Ali ja sam ozbiljno rešio, čim dođem do malo veće svote novaca. Šta će to moj muž učiniti kad dođe do neke veće svote novaca? Kupit ću svojoj ženici najlepšu nerc bundu u gradu. Lažeš. To muževi govore samo u 4 oka svojim ženama, a nikad prijateljima. A osim toga vi ste Stojane neženja, zar ne? Dozvoljavate da vas zovem po imenu? Kako da ne? A i neženja sam, to ste pogodili. Eto vidite. A pogotovo ne bi jedan muž rekao tako nešto pred jednim neženjom. Inače bi ga zaplašio od braka, zar ne? Pijmo za ovaj trenutak i obratimo se veselijim temama. Tako je. Naprimjer, uspesima našeg prijatelja Stojana. No. Vi danas držite u Ilinovcu predavanje. Da li ćemo moći i mi da ga slušamo? Ako želite. Predavanje istina stručno i kao takvo prilično suvoparno. No, neće biti baš tako. Koliko sam ja kao laik mogao da protumačim, radi se o nečem sasvim novom. Nešto kao lečenje starosti. Definicija je tačna. To je u stvari jedna nova grana medicine, barem kod nas. I njenoj novini imam da zahvalim što me dosta često pozivaju da držim predavanja i u Beogradu i u unutrašnjosti. Držim u njoj neku vrstu monopola kod nas. Kako je to lepo. I kako korisno. Nadam se da ćeš i nama kao prijateljima pružiti stručnu pomoć kada nam ona bude potrebna. Za sada nije, je li Lina? O tome se ne daju izjave u društvu. Ali je već i ćutanje pola priznanje.
Pijmo u to ime, za lečenje starosti i mladošću. Verujem, na primjer, da je ovakav susret u znaku sećanja na zajedničku mladost uz čašicu konjaka odličan lek protiv starosti. Kako je o tome tvoje stručno mišljenje? Vrlo pozitivno. Pa ja verujem da Stojanu nije mnogo stalo do zajedničke mladosti, ma kako ona lepa bila. Pa on je još uvijek mlad, a u sadašnjosti ima toliko uspeha. A nemojte, molim vas. Baš sam malo čas pokušao da predočim Jeleni koliko bih voleo da Ariško shvati šta je za mene značilo što me je kao svog siromašnog kolegu, cimer kolegu iz studentskog doma, doveo na Belište. Ti dani, a to i nisu bili dani, već meseci, čitava 2 duga studentska raspusta bili su vrlo važni za mene. Tamo na Belištu ja sam prvi put shvatio šta se uopšte u životu može postići. Ja ne mislim da laskam. Sa moje strane, koji tom društvu nisam pripadao, to bi čak bilo neukusno. Tačno se zna da je to društvo moglo da poziva u svoje letnjikovce na čajanke i tenis partije i u lov i na koncerte u večernjim haljinama, zato što nije moralo da radi. Ali ono je to moglo i ja sam imao srećnu priliku da sve to vidim. Tada sam prvi put shvatio da se u životu može postići i nešto više od sitosti. Shvatio da to mogu da postignem ako svoje snage usredsredim na jedan cilj, umjesto da ih rasipam kao što čine oni koji su već sve postigli. U tome da to shvatim, mnogo mi je pomogao tvoj otac, Ariško. Tata? Ne znam ni da si se s njim upoznao. On gotovo nikad nije bio kod kuće. Tada je bio, slučajno. Bilo je to još na samom početku mog letovanja. Tamo valjda jula 1939. Ja sam stajao na terasi više parka. Bilo je rano veče, padao je sumrak. Ti si mi sa našeg prozora iza ugla zgrade doviknuo da se spremim jer treba da idemo u selo u kasino. Nisam te video, samo sam te čuo jer nas je delio zid na kraju terase. Doviknuo sam ti da neću jer sam umoran. A bio sam u stvari vrlo tužan jer se u kasino spremala sva mladež kuće, ali ja nisam imao pristojno odelo za izlaz. Tada je naišao tvoj tata. On mora da je sve čuo, a mora biti da se na mom licu vidjelo sve šta sam mislio i osjećao. Dao mi je pouku. Nama baš nije tako često davao pouke. Preporučio bih vam, mladiću, da posvetite ozbiljnu pažnju tenisu. On je to rekao mirno, ne mičući se od ograde uz koju je stajao. Ovdje ima 2 teniska igrališta, a većinom zvrje prazna. Vi ste mišićavi i izgledate pokretljivi. Mogli biste u tenisu brzo nadmašiti ostale. A ako ih nadmašite, moći ćete u svojim kratkim pantalonama i majici da se pojavljujete svuda i uvek kao kralj u uniformi. I to je bilo sve? Da, to je bilo sve. Klimnuo mi je glavom, odvojio se od ograde i otišao sa terase dole u park. I vi mu niste ništa odgovorili? Ništa. Večerao sam i legao. A ujutro u 6 već sam bio pred zidom žitnog magacina i sam sa sobom trenirao tenis. A na kraju sezone si nas sve tukao, iako smo mi ostali igrali tenis od detinjstva. Da, tukao sam sve, jer nikom na Belištu nije bilo toliko stalo da bude prvi kao meni. I posle ste išli svuda u svojim kratkim pantalonama i majici, ja? Jesam. To mora da je bilo divno osjećanje. O, to je bilo veliko osjećanje. Osjećanje izvršenog podviga. I tada sam se zarekao da ću podvig ponoviti i u velikom. Jelena, pa ti si tu. Zašto se ne javiš? Nisam htjela da smetam. Da smetaš, koješta. Sve to o čemu smo razgovarali moći ćemo da nastavimo zajedno s tobom za postavljenim stolom. To treba ovdje da se postavi. Ovdje? A naravno, ovaj sto je nešto veći od ostalih. Nas dvojica ćemo dotle preći u drugu sobu, da domaćicama ne smetamo. Stojane, je li ovo tvoja čaša? Molim? A da, moja. Pa hajdemo onda. Možeš i ti slobodno preći u svoju sobu. Hvala, vrlo si velikodušna. Naročito sad kad si svojim durenjem i ledenim licem svima nama pokvarila raspoloženje. Nije mi ni malo krivo što sam to učinila. To ti bez daljeg verujem. Voljela bih samo da znam šta se iza tog tvog ponašanja krije. Bilo šta da se krije nije tvoja stvar. Znači da sam pogodila. Posredi je stara nežna veza, je li tako? Ponavljam da to nije tvoja stvar. Razume se da mi nije do toga ni najmanje stalo. Ali mi je stalo da nas ostale pustiš na miru. Ako to želiš, ja mogu da se uklonim. To je najmanje ono što želim. Niti ikakav drugi ispad. Želim da budeš sa nama i da se ponašaš normalno. Normalno kao ti? Ne, draga moja, ti to ne bi mogla. Nego da se ne duriš, da ne lupaš vratima, da ne igraš martira.
Da se ponašaš tako normalno, da ne skrećeš pažnju stalno na sebe. Svakako zato da bi pažnja mogla da se skreće stalno na tebe. Svakako. A tebi bi to smetalo? Samo u onoj meri u kojoj mi inače smeta sve što dolazi od tebe. Samo u toj meri? Da, samo u toj meri. Možeš biti spokojna. Vrlo dobro. Ali onda zbilja nema razloga da te ne zamolim da se malo uzdržiš, da meni i Arišku omogućiš da doktora Brankova primimo pristojno. Ne znam da li je to toliko u interesu Arišku koliko tebi. On teško da će se dobro provesti od tvog pristojnog prijema. Ariško još nikad nije prošao rđavo od mojih pristojnih prijema do sad. A ako jednom bude prošao rđavo, onda će to biti i posljednji put. I bit će neminovno. Ti to isto tako vrlo dobro znaš kao i ja. Da, to zaista znam. Onda se molim te prema tome i vladaj, hoćeš li? Dakle, moje dame, može li se? Je li sto postavljen? Jelena, draga, Ariško pita da li je sto postavljen. Sto je postavljen. Kod kuće je ipak najprijatnije. Da li te je predavanje zamorilo? Da, malo. Ali je zato vredelo zamoriti se, dragi moj, pa to je bio pravi trijumf. Kako su nam mantili mokri, nisam ni osjetio da toliko pada kiša. To je od magle. Kako su se samo svi ti provincijski doktorčići tiskali oko tebe. A treba da znaš da su oni danas krem ovdašnjeg društva. Ali si zaslužio, dragi moj. Lina, sjećaš se kako je rekao doktor Feller u završnoj reči? Uskoro će se ljudi stideti svoje starosti kao što se danas stide kvarnih zuba. To je, mislim, u kafani rekao doktor Stanić. Je li? Evo, kako je to simpatičan čovjek. Ariška, iznesi Stojanov mantil. No, hvala. Možda ih je trebalo sve skupa dovesti ovamo. Ja sam, Lina, stalno gledao u tebe da odlučiš. Pa ja sam ih pozvala, ali oni su odlučili da ostanu u kafani. Da? Kako ja to nisam čuo? Uostalom, od silnog žagora često nisam čuo ni sopstvene reči. Kakva konverzacija, a? Već davno nismo ovako uživali u društvu, je li, Lina? Da. Ali neće nam biti loše ni ovako, Antrnu, a? Molim te, dušice, svakom po jednu čašu. Možda je ona već ovdje. Želite da pogledate? Ne znam. Hoćete da pogledam ja? Pogledat ću. Nije ovdje. Zar konjak nije ovdje? Stojan je želao da pogledam da li je Jelena stigla. No, Jelenu nećemo skoro dočekati. Kad se ona ovako odmetne, onda su potrebni čitavi sati dok joj pritisak padne na normalu. Ariško, pa ne vidiš da se Stojan zbog Jelene ozbiljno uznemirava? Da? Zbilja? Tebi je neprijatno što je ona otišla? Ja sam zabrinut zbog nje. Mene uznemiruje što je takva magla na polju. Ona je otišla odmah poslije predavanja, zar ne? A sada je 11, 2,5 sata po ovako mokrom vremenu. Stojan podcenjuje Jeleninu otpornost. A precenjuje našu moć da na nju utječemo. Dragi moj, da smo se mi svi skupa postavili na glavu dokazujući joj da čini gluposti, Jelena ne bi poslušala. Bojim se da je nismo nečim uvredili. Posle podne mi se činilo da je njeno neraspoloženje popustilo. To je tačno i sva sreća, ali je za nju doza ljubaznosti možda bila prevelika, pa je morala da potraži malo samoće. A da li je ona baš stvarno sama? Sama, kao zvezda na nebu, dragi moj. Na keju ili na mostu, gdje sada nema ni žive duše. Na keju? Na mostu? A zašto? Bolje da o tome ne govorimo, dragi moj. Popijemo jednu čašicu. Ala to prija. Dakle, sada kada smo se kucnuli, mogli bismo i da se oprostimo. Vreme je podmaklo. Šta? Šta tebi pada na pamet? Po ovog časa smo stigli. Ipak kasno je. Ja sam i rekao da bih samo skoknuo do vas na koji minut. Ma čemu, za Boga, odjednom ta žurba? Lina, čuješ li? Stojan kaže da hoće da ide. To bi bilo nepromišljeno. Jeli, i ja to kažem. Napolju je takva magla. Autom sada inače ne možete proći. Ima neki voz posle ponoći. Ma koji je šta? Ima onaj putnički u 12:37. Da ne misliš da se klackaš do zore. Ali kad nemam izbora. Ali imate. Pa možete ostati kod nas da prenoćite. A do ujutru će se magla sigurno dići. Tako je, sjajna ideja. Tako bismo mogli da provedemo veče nesmetano zajedno. To je nemoguće. Zašto? Na taj način moći ćete da sačekate i Jelenu? Da, ali nje nikako nema. Možda bih je baš sad usput sreo.
To je sasvim neizvesno. Kej je dugačak 2 kilometra i verovatno biste se mimo išli. A ovdje ćete sigurno dočekati. Vi ste oboje vrlo ljubazni. Mene međutim očekuju Stanić i Feller sa šoferom. Obećao sam da ću stići najdalje do ponoći. Znači samo ih treba obavestiti da vi ostajete. Eto, Ariško će poći da ih obavesti. Je li, Ariško? Kad budemo jednom kod vas u Beogradu, onda ćete se vi malo potruditi oko nas. A za sad daćemo našem izaslaniku jedan dupli konjak i on će ga fino grejati do hotela Obale i nazad. Dakle... Čaša konjaka iz ovako lepe ruke grejala bi me i do Marsa. Meni je vrlo neprijatno. Ti činiš previše za mene. A, ni blizu toliko koliko si ti za nas učinio večeras. Je li, Lina? Zabavljaj se dobro. Doviđenja. Vama kao da je žao što je Ariško otišao? Pa, u nekoliko. Zbog toga što će morati pola sata da hoda? Ili zbog toga što niste mogli da pođete za Jelenom? I zbog jednog i zbog drugog. Onda ne bi trebalo da vam je žao. Ako biste Jelenu i pronašli, stvorili biste sebi samo neprijatnost. Stajali biste na kiši i svađali se. Vi ne volite Jelenu? A zar bi trebalo da je volim? Ona i njen brat me drže već skoro 10 godina zarobljenu. To zarobljeništvo je međutim dobrovoljno. Da, ukoliko je dobrovoljno sve što čovjek odluči. Ja sam imala 21 godinu i bila sam vrlo lepa. Vi ste i sada vrlo lepi. Bila sam lepa kao životinja. Bilo me skoro stid, a bila sam i zabrinuta. Šta ću sa takvim telom? Svi su me vrebali da im se dam. Ali ja sam osjećala da bi trampa bila nesrazmjerna. Da bih suviše mnogo dala za ono što bih primila. Nisam smela da reskiram. Nisam nikad nikog puštala blizu sebi. Sve dok nije došao Ariško. Ariško je bio spas. On je bio garancija da neću biti u gubitku ako se predam. Ta se trampa, dakle, isplatila? Do danas sam bila uverena da jeste. Od danas više nisam sigurna. Od danas? Danas se pojavio čovjek od koga bih bez ikakve trampe i uslova mogla da dobijem sve što žena u životu od čovjeka može dobiti. Ne bi trebalo da se vezujete baš za jednog čovjeka. On je suviše opterećen skrupulama. Njemu se to samo čini, jer ne zna šta ima pred sobom. Vi ste, Stojane, rekli da sam još uvek lepa. Ali samo ja znam koliko je to istina. Kada bih strgla sa sebe ove šarene prnje, vi biste se iznenadili. Ovo telo nema ni jedne bore, ni jednog pregiba, ni jednog razmaženog, omekšanog mesta. Ono se predalo, ali se nije nikad dalo. Ono nikad nije volelo. Ono je čekalo svoj trenutak. Čekalo je vas, Stojane. Ovo niste smjeli izgovoriti, Lina. A zašto? Ima li čeg stidnog u tome što sam izgovorila? Vi ste, međutim, i sami shvatili da sam ja ovamo došao zbog nekog drugog. Vi se samo zavaravate. Progonite nekakvu himeru mladosti. I vi hoćete da se osigurate kao ja što sam htjela. Samo naknadno. Hoćete da budete sigurni da niste ništa propustili od onog što ste mogli da dobijete od života. Hoćete da dobijete Jelenu Gavanski. Ali ja vas opominjem. To nije više Jelena Gavanski koju tražite. Jelena Gavanski sa idiličnih letovanja na Belištu. To više nije gospođica koja iza sebe ima svoje imanje i zvučno ime i mladost, svoj zadovoljeni ponos. Ona sad ništa nema i zbog toga je nesrećna. Ona vidi da vi imate sve i zbog toga vas mrzi. Ona vas odbacuje i muči i gazi, to i sami vidite, zar ne? I uvijek bi vas samo mučila iz osvete za svoje poniženje, slobila bi vašu vedru, jasnu, zdravu prirodu. Mjesto da vam da sigurnost koju od nje tražite, ona bi razorila onu sigurnost koju ste stekli svojim radom, svojim uspehom. Smatrate dakle da se tu trampa ne bi isplatila? Smatram da je za tu trampu prekasno. I smatram da vi više nemate potrebe da se trampite, da ste sebi osvojili pravo na ravnopravnog partnera, bez ugovora i obaveza. A nas dvoje smo ravnopravni partneri, zar ne? Vi to i sami vidite. Mi smo isti rod, isto meso. Mi isto želimo, isto mislimo. I mi imamo istu snagu da to što želimo i što mislimo ostvarimo, zar ne? Zar to niste i vi osjetili? Recite, zar niste vi osjetili u samom trenutku kada smo se danas prvi put vidjeli da smo mi jedno, da spadamo zajedno? Istina je. I ja sam tako nešto osjetio.
A jeste li osjetili kada nam se približi Ariško ili Jelena sa svojom smešnom nemoći i svojom patnjom? Nešto nelagodno, nešto napeto, tuđe. Priznajem, i to sam povremeno osjetio. Eto vidite, oboje smo to isto osjetili. Znači da se nismo prevarili. Šta je? Vama se nešto učinilo. Neko je došao. Vama se samo učinilo, nije niko došao. Neko je došao, ja sam dobro čuo. Mi nismo završili razgovor. Ja sam vam ponudila sebe. Nesebično i otvoreno ponudila sam sebe. Vi i ja smo jedno, zar ne? Samo vi i ja, Stojane. Dobro, izići ću. Biću u drugoj sobi. Ti si još ovdje. Kako ste pokisli. Pa vi ste skroz mokri. Morate se odmah presvući. Inače ćete se razboleti. Kostim vam se nije pokosio. A cipele? Sjedite. Odmorite se malo. Gdje ste bili tako dugo? Na ulici šetala sam. A onda sam svratila u hotel Obalu. U hotel Obalu? Pa tamo smo bili mi. Ariško, Lina i ja. Da, znam. Zato sam išla, samo sam zakasnila. Htjela sam sa tobom da se oprostim. Htjela si sa mnom da se oprostiš? A pre toga si pobjegla od mene. To je istina. Htjela sam da odeš, da se ne vidimo. Bila sam ljuta, ljubomorna, zlobna. Poslije sam dugo hodala po kiši. S vremena na vrijeme padala je vrlo jako. Šibala me sa svih strana. I tada sam pomislila kako je glupo što se ja na tebe ljutim. Što neće da ti oprostim. To je bila dobra misao, Jelena. Meni je bilo teško dok si se ljutila. Znam da sam to donekle zaslužio. A zašto da si to zaslužio? Ja sad vidim. Ništa ti loše nisi učinio. Ti si se obmanjivao kad si dolazio ovamo k nama. A svi se mi nečim uvek obmanjujemo. Ja sam se obmanjivao da ćeš me ti oberučke prihvatiti, to je istina. Znao sam da si još devojka i poverovao sam to ona mene čeka. Ja sam te odista i čekala vrlo dugo. U stvari, sve dotle dok nisi došao. A onda sam te razočarao. Ne, još pre nego što sam te vidjela. Još čim sam pročitala vez da ćeš doći, ja sam shvatila. Više te ne čekam. Shvatila sam koliko je to ludo, nemogućno, koliko to prelazi moje snage. Da si mi rekao da te čekam, ja bih te stvarno čekala. Vezala bih svoje čekanje za tvoju reč i ono bi bilo stvarno i čvrsto. A ja sam i sam pomišljao da je trebalo da ti kažem, ali nisam imao hrabrosti. Znaš li još kada smo se poljubili tamo kod bunara na Belištu? To je bilo naše posljednje viđenje, jeli? Tada, veruj mi, tada sam želeo da ti kažem da me čekaš. A ja sam čekala samo tvoju reč. Makar u jednom pismu ili poruci. Na poruku sam mislio, ali tek kad je izbio rat. Cijele te zime maštao sam o sljedećem letovanju na Belištu, o onim vrelim dugim danima kada ću te nesmetano gledati, trčati, plivati, igrati se sa tobom. Maštao sam o prvom večeru kada ću te opet imati pored sebe kod bunara, u zaklonu onog ogromnog oraha, u mraku koji se beli od tvoje haljine dok se primičeš. Učio sam napregnuto da bih sve ispite dao u junu, da budem slobodan, a u junu smo već davno bili razdvojeni. Ipak mi ni tada nisi poručio. Nisam. Među nama se isprečila granica. Ubrzo je sve postalo prosto i mučno. Ukinuli su fakultet, ukinuli studentsku pomoć, a život je postao strahovito skup. Morao sam da se zaposlim. Ti ne znaš, Jelena, šta je to, ili bar tada još nisi znala. Raditi što ti se ne radi, što ne nosi nikakvu perspektivu, pa biti prljav po telu i u misli, biti gladan i misliti samo na hranu. Kako ćeš oteti od drugog i prigrabiti sebi da zatoliš glad? Ali jednoga dana je došao i kraj rata. Da smo se tada našli, bilo bi sve drugčije. Ali mene je tada ponela sreća. Dobio sam raspored u prvu grupu francuskih stipendista. Možeš li to pojmiti? Bila mi je data šansa da nadoknadim izgubljene godine i ja sam je grčevito zgrabio. Razgrnuo sam ispred sebe sve što bi moglo smetati da je ostvarim. Morao sam opet da se naviknem na rad. Morao sam da se takmičim sa mladićima koji su došli pravo iz gimnazijskih klupa, sa svežim i temeljnim predznanjem, sa sređenim unutrašnjim životom. Morao sam da ih dostignem i prestignem. Morao sam da se među njima najviše istaknem, da budem prvi, da bi profesor bio prinuđen da baš mene zadrži za saradnik. U međuvremenu postepeno si zaboravljao mene.
Uvek sam se obaveštavao o tebi. Nisam ti dosad rekao. Tamo u domu stranih studenata bio je i jedan kolega odavde. Ja sam se s njim družio samo da bih dobijao vesti sa Belišta. Od njega sam saznao kad ti je umro tata, zatim da ste se preselili u Ilinovac, da se ti još ne udaješ. U stvari, priznajem, samo me je posljednje zanimalo, da me čekaš. Da me još uvijek čekaš, iako ja ne šaljem poruku, jer ne mogu da je pošaljem dok ne postignem sve što hoću, da bih mogao stati pred tebe i reći, evo, tu sam, sada dolazim po tebe. Ja sam bila posljednja tačka u tvom velikom planu. Bila si prva, bila si stalna. Ti si bila onaj vrhovni zgoditak kome su svi ostali bili upravljeni. Mislio sam na tebe, na bunar na Belištu, na tvoju dragu belu pojavu. A samo smo 2 leta bili zajedno. Jedva smo tada i razgovarali. Više smo se proždirali očima. Kada pomislim da smo se poljubili tek posljednje večer. Kako je to smiješno. Znaš da sam već bila mislila da me nećeš poljubiti. Očekivala sam taj poljubac, prvog leta, pa drugog, svake večeri. Uvek kada bismo se našli sami. Ali ti si uvek samo ćutao, išao pored mene pognute glave. Onda sam postepeno sebi uvrtela u glavu da ti znaš da ja želim da me poljubiš i da me zbog toga preziraš. A ja sam to isto želeo svake večeri, samo nisam znao kako da počnem. I da se onda nismo gotovo sudarili u mraku. A to nije bilo sasvim slučajno. Ja sam video da se ti približuješ. Poznao sam ti belu haljinu i korak. Stao sam na puteljak pod orahom i zažmurio. A ja sam vrisnula kada smo se sudarili. Ja sam te pridržao. A ja u prvi mah nisam ni poznala da si to baš ti. Samo sam se nadala. Oho, i to je bilo dovoljno da mi pružiš usne. Tako sam se jako nadala. Da sam tada slutio da će proći punih 12 godina dok te opet budem držao u rukama, ne bih te bio tako lako pustio. Ni ja tebe. Bila bih zatražila onu tvoju reč. Zaista bi? Zaista. Onda je zatraži sada. Sada? Da, sada. Zamisli da te godine nisu prošle. Zamisli da smo kraj bunara, pod orahom, da je noć. Ti si naišla, sudarili smo se, zagrlili i ti sad tražiš moju reč. Ja ti je dajem. Jelena, da li ćeš me čekati? Da. Ja pokušavam. Noć je. Sveže je tu kraj bunara. Orah skriva mesečinu. Ti me držiš čvrsto. Ali zašto je sad pored tebe tako tesno? To nije onaj isti udobni zagrljaj koga se sećam. Ti si sad nekako puniji. U stvari si mnogo puniji. Ugojio si se, naročito ovdje u struku i ovdje u bedrima, gdje si nekad bio tako vitak, tako čvrst, muški. A ovaj obraz je ogrubeo. Naboran je. Na vratu se koža opustila. Pa tu ti se stvorio čitav podvaljak. Jelena. Sada ti vidim i lice. To više nije ono lice oštro ocrtano i zategnuto. Ono se rasplinulo, izgubilo svoj britki oblik, svoj mladalački budni izraz. Jelena, u ovakvom trenutku... Sav si nekako trapav, trom, mlohav. Tvoje telo više nije onako sveže, nije poželjno. To nije mladalačko telo koje bi žena stalno da ljubi. Ti si strašna, Jelena. Zabolelo te je. Povredilo. Nisi izdržao ni tu plitku providnu probu. Šta to govoriš? Govorim da ste kukavica, doktore Brankov. Vi uspeh verujete samo ako je on 100% osiguran. Ako svaka njegova nit leži u vašim rukama, od vas zavisi. Čim vam se učinilo da nešto zavisi i od mene i od moje volje i ukusa, vi ste se smrtno uplašili. Nije trebalo da vas dočekam ovdje. Kada sam saznala da dolazite, ja sam osjetila da ne treba da vas dočekam u ovoj kući. Osjetila sam odjednom da vi to ne zaslužujete. Osjetila sam da će me to poniziti. Ja sam se trudio da vas ničim ne ponizim. O da, vi ste se poneli vrlo fino i kavaljerski onda kada ste bili sigurni u svoj uspeh. Ali ja vam kažem, fućkam ja na vaš uspeh. Da ste mi rekli da vas čekam, ja bih vas čekala. Ja sam 100 puta više cenila vaše vredno siromaštvo nego naše razmetljivo, trulo bogatstvo. Da ste onu jednu reč rekli, pa došli posle 12 godina siromašniji nego što ste bili, obmanuti od života, prevareni od uspeha, propali, razočarani. Ja bih vas opet volela jer sam samo vas volela. Ja to nisam znao. Ne, vi ste mislili da morate prvo da se osigurate. Ja sam svoju ljubav, svoju mladost, svoj život utrošila na jednu kukavicu.
Oprostite mi. Već sam rekla. Nemam šta da vam oprostim. Svi se mi redovno obmanjujemo. A bila je ipak lijepa ona jedna obmana. Ono veče na bunaru. Lina, draga, nas dvoje smo se oprostili. Ako želiš i ti da se oprostiš, onda požuri. Jelena, kuda ćeš? Ja sam sve čula. Ona vas je izvređala, izigrala, sasvim bez razloga, iz proste pakosti. Ja sam vas opominjala za ne, da sa njom ne računate, da na nju i ne pomišljate. Pa trebalo je da slušate mene. Ono što sam vam ja govorila bilo je pošteno i stvarno. Molim vas, Lina, ne sad. Ali zašto? Pa valjda nećete dozvoliti da vas ona slomi. Pa ona je to samo i htjela da vas slomi, da me ne biste odveli, da svoga Ariška i Gavanske sačuva od sramote, a nama dvoma da pokvari uspjeh, da nam se osveti. Vi to ozbiljno mislite? Potpuno sam sigurna. Čim sam joj vidjela lice kada se malo prepojavila onako mirna i skrušena, znala sam da sprema pakost. Ona se vas stvarno bila odrekla. Ona mi je to danas i rekla, samo joj ja nisam verovala. Sad međutim vidim da je bilo istina. Ona se vas odrekla, ali je još preduzela da me otme od vas, da me ne preda. To ne mogu da verujem. Znači da još uvek verujete njoj. Još je volite. Onda je znači uspelo. Ja ostajem ovdje u njihovim šakama. Ništa od onog što sam propustila ne mogu nadoknaditi. Imam da sagnijem tu sa njima. Ili da se predam bilo kome, da potonem u ono od čega sam pre 8 godina pobegla. Možda nas je ona otrgla od preuranjenog koraka. Vi ćete o mom predlogu još razmisliti? Ja ću sada se oprostim. Ne mogu ništa drugo da kažem. Suviše sam pod utiskom. Zbogom, Lina. Morate još sačekati Ariška. Ne mogu sad. Vi ćete mu objasniti. Šta bilo? Nešto ću izmisliti. Ali sad je već kasno. Već sam stigao. Jesam li bio brz? A gdje je Jelena, a? Ali šta je sa vama? Nešto se desilo? Nešto nepredviđeno. Stojan se setio da ima sutra u Beogradu jedan neodložen posao. On se izvinjava, ali mora ipak da otputuje. Kako? Ne razumem. Je li Jelena nešto? Ne, nije ništa Jelena učinila. Tražila nas je samo zato da bi se od Stojana oprostila. I to je već učinila. Onda zaista ne razumem. Jako mi je žao što moram da te razočaram. Toliko sam te zatrudio, a nije pomoglo. Nemogućno mi je da ostanem. U pitanju je važan poslovni razgovor koji se tiče instituta. Čekaj. Još sam sasvim zbunjen. Onda bar ponesi nešto na put. Lina, imamo li nešto hladno? Nemojmo zadržavati Stojana. Ja sam mu već ponudila sendviče, ali on kaže da nije gladan. Pa onda, vrlo mi je žao. Mislio sam da će nam sutrašnji dan biti još lepši nego današnji. Šta mogu? I današnji je bio vrlo lep. Sve je bilo vrlo prijatno. Ponovo smo oživjeli uspomene, a bit će sigurno još prilike. Jednom ćete i vi valjda svratiti u Beograd. Treba samo da mi javite dopisnicom. Na institut najbolje. Da, ja se nadam. Žao mi ipak što je ovako ispalo. Pa dođi opet. Ne samo kad držiš predavanje. Prve slobodne nedelje svrati. Mi smo uvek tu. Hoću. Doviđenja, Lina. Doviđenja, Stojane. Čekat ću vesti od vas. Doviđenja, Jelena. Doviđenja, Jelena. Zbogom, Jelena. Zbogom, Stojan. Doviđenja i srećan put. Pazi da ne zalutaš. Uvek samo pravo. I dođi opet. Mi smo uvek ovdje. Uloge su tumačili Olivera Marković, Branko Pleša, Slavko Simić i Katarina Ilić.